Slušaj, vidi da ti objasnim sad ovako. Ti imaš dobar krevet dok živiš sama. Kad počneš da dobiješ decu, onda prođe jedno dete kroz tvoj krevet, pa prođe drugo dete kroz tvoj krevet, treće dete kroz tvoj krevet. Ne, pa to... I ono taj krevet koji je bio do jaja. Da. Ono, čekam bukvalno... te period, da. Da. Plače pri svakom koraku. Ako ne naučiš da spavaš ono kao Nosferatu, razumeš da nema sna.